Po amandmanu, narodni poslanik Aleksandar Marković, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, pre samog prelaska na amandman, želim da istaknem nešto što je jako važno, a to je da pripadnici Saveza za Srbiju, Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović i niko od ostalih tih kolovođa tog Saveza za Srbiju još uvek, iako je ceo dan prošao, nisu našli za shodno da se ni na jedan način odrede, ograde i osude jedan od najmonstruoznijih tvitova koji poziva na progon, linč i silovanje predsednika Republike Srbije, njegove porodice i njegove dece. Predsedavajući, dajte mi minut da vam pročitam čemu se radi. Aleksandar Vučić kao predsednik Republike, nakon uspešno završenog projekta vezano za Železaru Smederevo, projekta koji će obezbediti stotine i stotine radnika, radnih mesta, projekta koji vredi stotine i stotine miliona evra, objavio je tvit u kom se kaže: ovo je jako važan dan za nas, za Srbiju, za Smederevo, radnike koji ovde rade, jer su Kinezi ovom novom investicijom potvrdili da žele da ostanu ovde, da žele da ulažu i veruju u uspeh Železare. Na njegov tvit jedan od pripadnika tog Saveza za Srbiju je napisao: dokle bre više žvalonja, izvinjavam se, dokle, j ti Danila mrtvog i nabijem ti na k kljakavu Milicu Šmoklju. Mislim da je ovo nezabeleženo u novijoj istoriji Srbije. Ovako monstruozne pretnje, ovako skandalozno vređanje dece i maloletne dece predsednika Republike je do sada nezabeleženo. Mislim da svaka institucija u Srbiji mora da reaguje po hitnom postupku. Mislim da svaki relevantan faktor u Srbiji, i politički i svaki drugi, mora da nađe način da osudi ovako monstruozno vređanje predsednika Republike i dece maloletne. Dakle, a predstavnici Saveza za Srbiju, a zašto njih spominjem? Zato što osoba koja je pisala ovo nije psihički rastrojena, nije reč ni o kakvom ludaku, pa da mu se oprosti na mentalno rastrojstvo ili ludilo. Osoba koja je ovo pisala je aktivista tog Saveza za Srbiju. Neprestano piše takve i slične komentare. A na društvenim mrežama Savez za Srbiju prati njih, odnosno njihove naloge na društvenim mrežama. Dakle, ovde je reč o političkoj mržnji. Ovde nije reč o ludilu. I ovo je direktna posledica atmosfere linča, straha, nasilja i govora mržnje koju mesecima sprovodi Savez za Srbiju predvođen Draganom Đilasom, Vukom Jeremićem, Boškom Obradovićem i ostalima. I mislim da Ministarstvo unutrašnjih poslova, tužilaštvo, mora pod hitno da procesuira ovakve i slične pojave. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. A vi repliku, izvinite, koleginice. Izvolite. Pravo na repliku narodni poslanik Vjerica Radeta. Kao što reče kolega, malo pre možda nema, zapravo nema neke velike veze sa ovim što je danas na dnevnom redu, ali zaista ovo što se desilo sa ovim tvitom vezano za decu Aleksandra Vučića je nešto što je apsolutno nedopustivo, pogotovo kada je u pitanju njegova ćerka koja je maloletna. A kada neko na ovaj način napada maloletno dete, onda je to reč o pedofiliji. To što je napao na Twitteru, jer je bio u prilici da to uradi na Twitteru, taj neko to bi uradio i ne daj Bože da je sreo negde uživo. I nemamo mi ništa od toga. Evo, i mi to napadamo i osuđujemo, i vi, i svako zdravorazumski valjda to osuđuje, ali mi tražimo od nadležnih organa da se najhitnije nađe taj autor tog zaista strašnog teksta, malo je reći sramotnog, to je nešto zaista što je veoma opasno, i da se najhitnije procesuira i da se javnost obavesti da je neko konačno za takve monstruozne stvari i ozbiljno kažnjen.
zakonske okvire imamo, samo to treba da se koristi. To što ćemo mi ceo dan pričati na ovu temu, slaba vajda. Dakle, moraju se zaštititi ne samo deca Aleksandra Vučića, moraju se zaštititi sva deca. A ovo je povod, dakle, da svako normalan osudi to što je neko napisao. Znate, sad neko će da kaže neko bolestan, neko ovakav um, onakav um. Izvinite, Twitter je sredstvo na izvestan način javnog informisanja. Svi mi manje više se pojavljujemo na toj društvenoj mreži i na ostalim društvenim mrežama i svašta doživljavamo i svašta nam pišu, ali sve dok je to u nekim granicama gde se ne ugrožava život, ajde, može i da se istrpi i trpimo, šta ćemo. Ali ovakva poruka maloletnom ženskom detetu Aleksandra Vučića je nešto što zaista mora najhitnije da doživi sudski epilog. Taj neko mora biti kažnjen, evo, zbog pedofilije. Ne samo što je to napisao javno, nego zato što je pokazao očigledne sklonosti pedofila. Hvala. Reč ima narodni poslanik Maja Gojković. Izvolite, koleginice. Hvala puno svim poslanicima i svim poslaničkim grupama koje su danas osudile onaj bezuman čin mržnje i nasilja nad detetom predsednika Republike Srbije. Ovo govorim i kao poslanica, govorim kao predsednik parlamenta, ali govorim kao predsednik odbora za prava deteta. Ono što je zastrašujuće, pored onog morbidnog, monstruoznog jezika koji je juče izrečen i onih pretnji koji su izrečeni na račun ćerke predsednika Republike Srbije, je još gora stvar da je deo našeg društva nastavio da ćuti. Deo našeg društva nije smogao snage juče da osudi ono što se desilo ćerci predsednika države. Slažem se sa tim da kada mržnja nadvlada razum, onda imamo situacije da uvrede na račun dece političara postanu nešto uobičajeno. I mi se nalazimo u situaciji da se naše društvo polako, zbog svih morbidnih poruka koje se u poslednje vreme upućuju na račun predsednika države, nekako navikava na to da je normalno ako kritikuješ, mrziš predsednika države i političare iz političkih stranaka vladajuće većine, da je nekako normalno da onda pretiš i njihovoj rodbini ili da pretiš njihovoj deci. U ovoj državi je pre 30 godina usvojena deklaracija Ujedinjenih nacija o pravima deteta. Ova država treba da bude ponosna što je jedna od prvih u svetu koja je ratifikovala ovu konvenciju. A ono sigurno što smo uradili prvi u svetu, to je da smo štampali kao država na srpskom u ono vreme i na hrvatskom u ono vreme, odnosno ćirilicom i latiničnim pismom, tu deklaraciju Ujedinjenih nacija o pravima deteta. Znači, prvi u svetu u ono vreme. Od tada je prošlo samo 30 godina. Da bi se mi danas suočavali sa mržnjom usmerenom ka deci koja su kriva i koja su meta napada i najmonstruoznijih pretnji, silovanjima, ubistvima, mučenjima, maltretiranjima, samo zato što su mama ili tata političari i samo zato što je maloj Milici otac predsednik Republike Srbije. Treba da bude sramota svakog ko ne osjeća nelagodu, najmanju ruku nelagodu, kada je bio u situaciji juče da pročita ono što je nekakav monstrum uputio
ćerci Aleksandra Vučića. I ako danas mogu da ćute, onda to mnogo govori o njima, a ne o nama i ne o Aleksandru Vučiću i ne o njegovoj deci. I zaista moramo jednom da podvučemo crtu i da kažemo dosta je bilo, ovo nema nikakve veze više sa politikom, ovo više nema nikakve veze sa našim političkim različitostima, ovo je rat između normalne, zdravorazumske Srbije sa monstrumima. I upravo je šef jedne od poslaničkih grupa koji je govorio pre mene kada kaže sve što ima da se kaže o predsedniku države i o svima nama kao političarima reći će se na izborima. I to je do sada bilo jedino merilo da li neki političar dobro radi svoj posao ili ga ne radi. Drugi načini ne znači demokratiju. Drugi načini znači nasilje. Nasilje i izraz nemoći oni koji ne mogu da dobiju poverenje građana Srbije da vode državu Srbiju. Naravno da treba svi da podržimo i Ministarstvo unutrašnjih poslova i sve druge i bezbednosne organizacije, agencije i pravosuđe i svi da iznađu ko stoji iza te poruke, znači da nađemo ko je pojedinac koji stoji iza te poruke koje je napisao, ali da malo dublje analiziramo šta iza toga stoji. Svaki drugi, treći dan mi nešto osuđujemo i idemo u drugi dan gde se još nešto gore pojavi. I onda idemo u treći dan i ne znam šta dalje da se čeka. Zaista, ako neko nije osudio, a to ne mislim samo na političare, nego čitavo društvo, ono što se desilo juče maloletnom detetu predsednika Republike Srbije, onda mi treba da osudimo takve i te. I organizacije i one koji imaju to posao da urade, pa ne plašim se da kažem i određene političe. Jer šta dalje sa njima treba da razgovaramo ako ne mogu da stanu iza osude nad bljutavštinama, nad morbidarijama koje smo juče pročitali i čuli, a koje je upućeno maloletnoj devojčici. I ubeđena sam da ministar unutrašnjih poslova je juče i rekao da su na tragu i da znaju ko je počinilac, pa ćemo razgovarati i o tome kada budemo videli ko je to, sa kojim namerama to upućuje jednom, ovakve poruke jednom detetu, ali spremni smo da razgovaramo o tome na nekim od zasedanja. Dakle, kako danas izgleda javna slika Srbije u pojedinim medijima? Društvene mreže su postali mediji i to jako uticajni. I kako mi kao parlamenta, svi parlamenti sveta se bore protiv negativnosti koje društvene mreže nose sa sobom. Nije to nikakva cenzura, boriti se protiv kriminala, protiv manijaka, protiv sileđija, protiv prostaka, nije nikakva cenzura. Znači, moramo kao parlament da nađemo odgovor kako zajednički da se suprotstavimo onome što se dešava iz dana u dan. I završit ću svoj govor. Politička borba u Srbiji nikada do sada nije bila maltretiranje nečije dece. Znamo da se to dešavalo 2000. godine, ali 2019. godine na udaru predsednik Republike Srbije i njegova deca svakodnevno sa sve gorim i gorim porukama, pretnjama i ne znam šta sve sledi iza toga. I mi kao društvo moramo da nađemo odgovor
na to kako danas izgleda deo našeg društva. A na izborima ne sumnjam da će građani Srbije prepoznati i ponovo glasati i za Aleksandra Vučića kao predsednika Republike Srbije i za Srpsku naprednu stranku i za sve naše koalicione partnere, kao i za sve normalne i razumne političke opcije. A da će svojim neglasanjem za nažalost, stigla je još jedna preteća poruka, što znači da u pravo vreme ovde govorimo o tome, da su Aleksandru Vučiću stigla od istog tviteraša za kojim se vrši potraga i da mu on uputio rečenicu pretnje i psovke i kletve da želi da mu se seme i pleme zatre. Znači, ovo što se dešava danas u našem društvu je višestruko opasno. Višestruko opasno. Mi se više ne bavimo zakonima, mi se više ne bavimo pozitivnim stvarima, mi se više ne bavimo dobrom decom koja donose ovu državu medalje iz različitih oblasti, mi se više ne bavimo umetnicima koji daju doprinos našoj kulturi. Mi se samo bavimo kao društvo lažnim vestima, uvredama i pretnjama na račun jednog čoveka i što je još gore, on svaki dan govori da je on spreman na to zato što je predsednik države, iako ja smatram da on ne treba nikada da bude spreman na uvrede, na pretnje, na psovke, nego samo na politički dijalog, ali ne treba, naježila sam se da neko smatra da je normalna komunikacija sa predsednikom države i sa bilo kojim političarem u našoj državi tako što će vršiti pritisak na njega svakodnevno zato što će pretiti njegovoj deci. Znači, vreme je da zajednički, bez obzira na političke različitosti, to se danas i desilo u parlamentu, vašim diskusijama, kažemo dosta je bilo i stop nasilju nad decama, nad deci političara, posebno nad deci predsednika Republike Srbije, jer je u poslednje vreme samo njegova porodica meta ovih groznih, morbidnih pretnji i poruka. Hvala vam puno. Reč ima narodni poslanik Dragan Šormaz, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa evo, preduhitrila me je koleginica Dubravka, ali pre jedno pola sata sam ja to pustio na Twitter, saznao sam da je u Šapcu uhapšena ženska osoba koja se krije, znači nije tviteraš, kao što si ti rekla koleginice, nego se radi o tviterašici. Znači, još jednu stvar možemo reći, da je predsednik Aleksandar Vučić jutros kada je gostovao u jutarnjem programu Prve televizije i kada je rekao da se radi o političkom napadu i o stvarnoj pretnji njegovoj porodici, a ne o bolesnoj osobi. Juče kada smo svi pročitali taj tvit, moramo priznati sebi da smo pomislili da se radi o bolesnoj osobi. Ja sam lično napisao da tu osobu treba pronaći i staviti joj košulju koja se zakopčava na leđima na nju, jer mi je tako to delovalo. Međutim, sada se jasno vidi, a i po ostalim tvitovima na tom profilu, jasno se vidi da je u najmanju ruku da se radi o osobi koja je u najmanju ruku podržava Savez za Srbiju. Ako već nije aktivni član i tako dalje, a to će, naravno, sad kada se zna identitet i to će se utvrditi. Znači, u najmanju ruku za ovakve izlive mržnje, divljaštva, i užasnih izraza, 30 godina sam u politici, 20 godina sam poslanik. Podržavao sam većinu vlade Vojislava Koštunice
i Aleksandra Vučića, da kažemo, Srpske napredne stranke danas. I bio sam opozicija Slobodanu Miloševiću, Đinđiću i Borisu Tadiću. Hvala Bogu, uvek sam bio na pravoj strani. To vi mislite, ali ja kažem i dalje, hvala Bogu, uvek sam bio na pravoj strani. Koleginice, koleginice. Znači, sa te strane gledajući, ovako se ništa nikada nije dogodilo. Ja ne pamtim da je ovako neko između političkih rivala, protivnika, konkurenata na političkoj sceni Srbije učinio i uradio. Po meni i za ovoga, i zato što se nisu ogradili od Twittera i ništa nisu rekli, a sada da kažu, je kasno. To su trebali juče da rade, i za ovoga stoji i Savez za Srbiju. I odgovorni su, to je Savez za sebe, oni ne mogu da budu Savez za Srbiju. I svi oni koji su odgovorni i koji osjećaju bar malo griže savesti u toj koaliciji, bi trebali da napuste tu koaliciju i da je rasture, jer je ona najobičnije zlo. Ovo ne kažem zato što ih smatram kao alternativu, oni nisu alternativa. I da izađu na izbore, 7-8% je za njih maksimum. Apsolutni maksimum. Oni su ništa. Iako pokušavaju da se predstave kao budućnost Srbije, oni sigurno nisu budućnost Srbije. Ali zato što nije potreban takav narativ Srbiji, nije potrebno takvo zlo u Srbiji i građani Srbije, svi koji ne podržavaju politiku Aleksandra Vučića, politiku vlade Republike Srbije, ne treba da traže alternativu u njima i treba da se ograde od njih, jer su to najobičniji zluradi ljudi, što je dokaz i ovaj slučaj, i koji ne mogu nikad ništa dobro doneti Srbiji. Hvala. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, u snažnu osudu, ja moram reći da smo i sami doprineli ovome. Nečinjenjem. Nadležni organi treba da rade svoj posao. Mi smo takođe nadležni organ. Ako treba da menjamo Zagorku Dolovac, daj da je menjamo. Nemoj samo da kukamo. Nije ovo od juče. Porodici predsednika Republike su i njemu lično pretili ranije. Đukanovića su oražnjili. Ispostavio se da je to navodno novinar, izvesni Daško iz Novog Sada. Kolege iz SNS-a, vaše pristalice, drugi novinar je trpao u logore. Nekažnjeno. Rekao jednostavno, sve ovo treba, što je krenuo na miting, strpati u logore. To je nekažnjeno rekao. Pretio je Sergej Trifunović, pretio je Željko Veselinović, nosili su motorne testere, nosili su vešala, pretili su svima redom. Ja više i ne pišem tužiocu, zato što više puta ništa nije učinio. Pretili su mi da će me zadaviti Vučićevim crevima. Pretnja je stigla 10.500 puta. 10.500 puta. Dobio sam odgovor. Druga pretnja je bila da će me zajedno sa njim obesiti na bandere. To je bilo 5.000 puta. Za tih 15.000 pretnji, tužilac je rekao da su upućeni iz Brazila, iz Devičanskih ostrva. I nikada ništa nije učinio. Sami smo krivi
jer nismo kažnjavali prethodne situacije. Hajde da to privedemo kraju. Ali neko mora da plati za ovu eskalaciju. Zbog moralne odgovornosti. Hajde da vidimo šta ćemo sa Milojevićem, predsednikom Vrhovnog kasacionog suda. To je neki vrh u pravosuđu. Hajde da vidimo šta ćemo sa predsednikom Ustavnog suda. Šta ćemo sa republičkim javnim tužiocom Zagorkom Dolovac. Kada je njen reizbor ovde bio, ja sam rekao, pre će odseći ruku nego glasati za Zagorku Dolovac. Dame i gospodo tužioci, ima jedna izreka. Ko zlo ne kažnjava, a može to da čini, taj sam u njemu učestvuje. Hvala.